znači nam šešer puno. Da u Srbiju izvede na pravi put, da idemo pravijem putom. Uboga i šešer se nadam da će morati biti promjena. Čekamo to već 12,5 godina da nam se vrati naš junak i pobednik. Ja vjerujem da će u Srbiji konačno biti bolje. Iskreno, znači, a ne kako većina današnjih stranaka, znači, koji su u parlamentu, lažu, ovaj narod je obmanjuju. Koji je pravi put? Pravi put. Pravi put je ideologija srpskog nacionalizma. Znači, profesor Vojislav Šešelj je to definisao. Mi tu ideologiju pratimo, borimo se za to i verujemo iskreno. Šešelja sam dočekao kao svog oca. Prema Šešelju gajim određene simpatije kao prema čoveku i Srbinu i mislim mnogo više nego što bi mogao rečima da opišem. On je patriota, on je ogroman Srbin, on je neko ko treba da živi u istoriji mnogo, mnogo godina i na koga treba da se mi gledamo, uzgledamo i da nam bude za uzor i u budućem životu da se uzgledamo na njega. Pa puno mi znači. Srećna sam što dolazi i nadam se da će sada bude bolje. Pre svega da se ono poravi, a onda da ovde dovedemo neki red. Pa može da uradi mnogo više nego kogod sad da je na vlasti. Srećni smo i emocije su baš prisutne. Za Vojislava Šešelja. Ja sam bila na početku, on je već uzeo poslužio.